Proteklih pa skoro mesec dana primećena je masovna pojava virusa kod građanstva zbog kojeg dolazi do bolova i mučnine u stomaku, dijareje, a neretko i pojave povišene temperature. O kakvom je virusu reč i kako se boriti sa njim, reći će nam primarius doktor Rada Mihajlović, lekar opšte medicine u Domu zdravlja. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Ja mislim da malo ko u gradu nije imao ove simptome u proteklih mesec dana, dakle bolovi u stomaku, povraćanje, dijareja. O kakvom je virusu reč, koliko je opasan, kako se boriti sa njim? Opasan mnogo nije. Noravirus nije mnogo opasan, ali je više neprijatno. Inkubacija kratko traje, tegobe se brzo završavaju. Opasnost je kod male dece zato što može dovesti do dehidratacije. Inače, noravirus je virus koji je bolest kolektiva. Najveća opasnost je recimo na rekreativnoj nastavi zato što se vrlo lako prenosi. Prenosi se digestivnim putem, to je virus koji napada digestivni trakt, zato se manifestacije i dešavaju u smislu mučnine, povraćanja, učestalih stolica koje mogu dovesti do dehidratacije. Dakle, hoćete reći prenosi se hranom? Prenosi se hranom, termički nedovoljno obrađenom hranom, isključivo, i ono što je za njega karakteristično je da jako dobro podnosi niske temperature, što znači da termički dobro obrađena hrana i čiste ruke su sigurna zaštita od tog virusa. E sad možda ćemo zbuniti malo gledaoce. Hrana nije izbor virusa ili jeste? Zašto putem hrane? Hrana kao hrana ne može biti izvor virusa. Izvor je uvek čovek. Ali nedovoljno obrađena termička hrana, hrana je inficirana. Virus živi neko vreme na toj hrani, prenosi se. A njegov dalji... Kad njegov dalji put... Ne. Nora virus se ne prenosi kijenjem, kašljenjem. To nije virus koji je kapljična infekcija. To je virus koji se prenosi putem prljavih ruku. Dakle, rukama zagadimo tu hranu, pa ako je termički ne obradimo, onda je tako. Upravo tako. Zatim, zato sam vam i rekla da je jako nezgodno i može da napravi velike neprijatnosti na rekreativnoj nastavi, gde su deca, gde deca idu u toalet, gde ne obradimo, gde možda ne operu dobro rukice. Iako operu rukice, to je ono... Da je nedovoljno i znači onda vrlo lako da drugu nešto sa tom prljavom rukicom i eto, tako ide naravno i pljuvačne žlezde. Znači, ako se iz iste čaše pije, znači, osnovni postulat higijene, znači svak svoj pribor, svak svoju čašu, čiste ruke, ono naše staro pre i posle jela treba ruke prati. Tako da onda ne bi došlo do infekcije. Eto, samo to je. Inače, ono što je ovako možda interesantno i da se kaže prosto da svi znate, pošto virus podnosi niske temperature, naše maline, vi znate da se neki kontingenti našeg voća koji se izvezu vrate, mogu da budu, znači, inficirane noravirusom i takvi kontingenti. Tamo negde? Ne, oni se inficiraju ovde kod nas, hladnjača ga ne uništi, on se pošalje tamo negde, naravno kao neispravan se vrati, zato što nam je voće inficirano. E onda ga mi prodamo kao skroz ispravno voće. To je već druga tema. To je druga tema i oblast nekih drugih nadležnih. Ali eto, samo prosto sam htjela da kažem da to što ljudi misle bilo je u zamrzivaču, bilo ovde, bilo onda, ne znači da je i skroz ispravno. A prosto voće se retko brati. Da vam kažem, viruse jedino visoke temperature uništavaju. I svakde je bilo da o virusima mora se voditi računa više u zimskom nego u letnjem periodu.
Eto. Rekli ste da je inkubacija kratka. Inkubacija je dan do dva najviše, a ono što je dobro da taj virus vrlo brzo protutnji kroz taj digestivni trakt, za 12 do 24 sata on prolazi, više se simptomi ne javljaju, u tom periodu samo lakša ishrana, znači dovoljna količina tečnosti da se unosi organizam, da se ne bi dehidriralo i to prođe. Znači, najvažnije je higijena, rehidracija organizma, to je apsolutno. I zbog toga ga je jako teško zapravo i otkriti i prevenirati, jer postoje samo 4 uslova kada se on dijagnostikuje, ali retko kad roditelji sa malom decom se jave da je desila se infekcija, naravno od viremije, febrilnost, a posle dan, dva, niko ne daje stolicu na pregled jer je dete tu dobro. Da, e to sam htjela da vas pitam. Da li se javiti lekaru ili ove simptome lečiti sam kod kuće? Obično kažu lekari nemojte dolaziti dva dana, pa ako vam nije bolje dođite onda. Da vam kažem. Da za dva dana sam prođe. Odrasli ljudi sami prate sebe i svoj organizam i prosto mislim da nema potrebe. Što se tiče dece, znači roditelji da obrate pažnju. Ukoliko dođe do naglog skoka temperature, ukoliko se dolazi do nekih drugih manifestacija, ukoliko je dete atonično, znači zbog gubitka tečnosti, mora da se javi da bi se uradila pravilna rehidracija. Inače, u principu, češći prolivčići, skidanje temperature neke koja nije nešto značajna, znači, mislim, dečije temperature sa nekim od sredstava za skidanje temperature, dovoljno tečnosti, čajeva sa limunom, neki keksić ili nešto da dete ne bude gladno koliko može, neće mu ništa biti za tih 12 sati i posle toga se sve normalizuje. Znači, pazite, znači, zna se kako se skida temperatura, ne utopljavati, zna se kako se dete rehidrira, što više čajeva, tečnosti. Ukoliko bude trebao neki medicinski rastvor, onda se zaista treba javiti lekaru, ali u principu to je nešto sve što može kod kuće. Inače, u tom periodu voditi računa o higijeni deteta i oko deteta, da se ne bi drugo dete ili roditelj roditelji zarazili. Dakle, antibiotici nisu potrebni? Antibiotici nikad. Antibiotici se primenjuju samo u slučaju superinfekcija. Kad imate virusnu infekciju koja je napravila dobru podlogu za razvoj bakterijske infekcije. Kod noravirusa to nije slučaj. Dobro, dakle, nema velike opasnosti i nema potrebe za javljanje. Nema, to je više neprijatno, masovno, zato što, kaže vam, jako je nezgodno kad mala grupa dece ode negde van svoje kuće, ode sa učiteljicama, nastavnicima, sa vaspitačima i kad onda bude pošast. Jer to se razvija, kao i sve virusne infekcije, brzinom svetlosti. Vi odjednom imate 20 bolesne dece koja povraćaju ili imaju retke stolice. Je li to svake godine tako ili ova godina specifična možda i zbog toplijeg vremena? Imali smo malo tene leto do pre neki dan. Pa da vam kažem nešto, tipično za sve virusne infekcije je da se javljaju u nekim ciklusima. Ove godine se dosta priča. Ranijih godina nije bilo u toj meri, ali bilo je sporadično, ali smo valjda odmah uleteli u neke ledene temperature koje su nas vezale za kuću, pa je bilo manje druženja i tako, pa se onda... Ranijih godina. Da, a sad vidite, ovo sad prosto imamo oscilaciju od -8 do +6. Što... Poslednjih dana, ali do skoro je bilo baš toplo. Bilo je toplo, da. Bilo je toplo. To je taj period kad se i virus razvio, u stvari, kad je onako bio najmasovniji. Virusi se prenose u hladnom periodu, da znate. Ništa toplo vreme. Obično se pitaju da li je razlog toplo vreme. Ne, toplo vreme ih uspavljuje. Toplo vreme nije pogodno za... Vi znate da leti nema virusnih infekcija. Znači, toplo vreme nije vreme virusa. Vi znate da se sve virusne infekcije uglavnom i tad jeste pik javljaju u zimskom periodu, kad su najniže temperature. Znači, zato što vi imate znači u određenom dobu dana niske temperature, pa preko dana toplo, to ovako, to toplo, znači to toplo izmam i ljudi da se druže, a tad dolazi do razmene infekcije. A to je razlog. Da, da. Dobro. Kakva je situacija kad smo kod...
niskih temperatura vreme virusa, kakva je situacija sa gripom? Ima li ga u Valjevu, u Beogradu je zabeleženo par slučaja? U Beogradu je zabeleženo par slučaja, a ono što sam ja trenutno zadovoljna, ali što znači da ga neće biti, u Valjevu ga nema. Napravljena su četiri, kontaktirala sam doktorku Biljanu Rajković, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje, i rekla mi je da je samo jedna prijava na nivou našeg regiona, znači bila je jedna prijava stanje slično gripu, ali grip nije potvrđen. Urađena su četiri, ali možda i više, na slepo probe i negativno je. Za sada ga nema, što ne znači da ga neće biti. Evo, sad smo i malo pre upravo i rekli da sami neke simptome lečimo kod kuće, dva dana da bar da sačekamo, uvek su to neki slični početni simptomi. Kako da znamo da nije u pitanju prehlade i da se ne lečimo sami kući, već kad? Da posumnjamo na moguć grip i da se javimo lekaru. Da vam kažem, grip je oboljenje koje je zabeleženo od 5. veka, a smatra se da i ranije. I grip u svom nazivu ima zapravo naznaku zbog čega je opasan. To je od francuske reči agripe, zgrabiti. To je infekcija koja se stravično brzo širi. Ako u vaše telo uđe jedan virus gripa, znači jedan virus u roku od dva dana, to je 200 miliona. Od jednog virusa u vašem telu je 200 miliona. Virus gripa i grip spada u veoma teška virusna oboljenja koja imaju razne stadijume, ali ono što je zapravo što je jako važno, on se jako brzo širi, inkubacija ne traje dugo, u roku od 24 do 48 sati počinje manifestacija, vrlo je agresivan, napada, ako vam kažem da za tako kratko vreme imate tako veliki broj od jednog virusa, napada disajne puteve i pacijent u roku od jednog dana već ima sve simptome. Znači, grip za dijagnostiku uopšte nije težak kada je epidemija u toku. Može da prave malo teškoća u dijagnostici kad nije vreme epidemije ili kad je, pošto imaju tri vrste gripa, ali najvirulentniji i najčešći je taj virus A, i može da se desi da, znači ako je neki B ili C vrsta gripa, pa da dođe, prosto znate da manifestacija krene na oku, onda može malo tako diferencijalno dijagnostički da napravi problem, ali u principu to sve se jako lako dijagnostikuje zato što klinička slika pacijenta je vrlo očigledna. Vama je lako da dijagnostikujete, vi ste primarius doktor, naučili ste sve o tome, ali ja sam vas pitala sa koje simptome, kad prepoznamo kod sebe, da vam se javimo, da nam vi kažete jeste ni grip. Upravo, zato sam vam je rekla da ja, htjela sam da vam napravim jedan mali uvod da svi znate zašto je to opasno i zašto mi lekari uvek govorimo o gripu i uvek atakujemo na vakcinacije, zato što grip donosi dosta teških komplikacija. A možda i smrtni ishod. Naravno, i letalni ishodi nisu nezabeleženi, čak šta više. Više, on se u ciklusima od nekoliko, recimo, decenija javlja, na dve, tri decenije se javljaju te velike pandemije. Pa ako vam kažem da je, recimo, 1918. od pola miliona obolelih, 20 miliona umrlih, to je jako veliki procenat smrtnosti. Ali ono što hoću da vam kažem, pacijent nema izbora da ga ne dijagnostikuje, tako brzo ide. Znači, od skoka visoke temperature do totalne malaksalosti, znate, kad kaže se sve me boli, do jedne adinamičnosti, on nema volje, nema snage,
temperatura je visoka, sve živo ga boli, nos curi, oči cure, prosto, a temperatura napreduje. Zašto se u takvim situacijama mora javiti lekaru? Zato što pored toga što napada respiratorni trakt i kad vi imate manifestacije koje su, znači, curenje nosa, visoka temperatura, glavobolja, bolovi u kostima, zglobovima, ono što sam vam rekla, sve boli. Virus ima i svoje toksine i oni deluju na krvne sudove i na nervne završetke. I to je ono što je opasno. Znači, od virusa gripa može stradati i srčani mišić, komplikacije mogu biti na mozgu u smislu zapaljenja mozga. Znači, to su velike opasnosti. S druge strane, on napada respiratorni, on od nosa gde uđe, kapljičnim putem se prenosi. Dovoljno je da na 2 metra budete od nekog koji je inficiran u prvih 5-6 dana njegove bolesti i bit ćete sigurno zaraženi. Znači, od trenutka kad ste se zarazili, virus napada, znači, ceo respiratorni trakt može doći i do najsitnijih ćelija pluća. On pravi jednu dobru podlogu da na to možda prvo vam crpe snagu, energiju i vi ste u energiji i na to ste dobra podloga za bakterijsku infekciju koja sad dodatno se komplikuje. To su razlozi zbog čega mora u gripoznim stanjima da se javi kod lekara. Evo, daleko bilo. Sve ste nam ispričali. Neće ga biti, nadam se, ove zime kod nas, bar u našem gradu. Vakcina ima dovoljno, vakcinacija je veoma bitna. Da vam kažem, ova godina je jako dobra što se tiče vakcinacije za Dom zdravlja Valjevo, mada ima još vakcina, ima nešto, ja sam i pribeležila da je ostalo još nešto oko 700 vakcina. 1800 vakcina je dato u službi opšte medicine. To i jeste meta služba zato što su najstariji i ugroženi. Hroničari su ugroženi. Valjevski dom zdravlja ove godine je nabavio 2930 vakcina, imam tačan podatak, a oko 1800 je dato u službi opšte medicine, ali ostalo još 700. Znači da je oko 400-450 vakcina dato u drugim službama. Tako da mislim da je dobar odziv, samo ja sam jedan od lekara koji su zagovornici vakcina. Moji pacijenti se uglavnom vakcinišu jer ja mislim da sve što može da se spreči ili da se ublaži treba odraditi, jer mislim da je prevencija najvažnija. I ima neki period kad se primi vakcina pa dok ne krene njeno delovanje, ali tako, to još nije kasno da se prime vakcine? Vakcina, s obzirom da u Valjevu nema gripa, nikako nije kasno. Nikako nije kasno. Pa da vam kažem, svih ovih zadnjih godina najveće gužve i kako bih vam rekla, eksplozije gripa u Domu zdravlja budu negde krajem godine, početkom godine. Tako da, apsolutno, ovih 700 vakcina treba upotrebiti i treba dati, jer grip ne samo što je težak kao medicinsko oboljenje, on je težak i kao društveno oboljenje zato što desetkuje, znači mogu se zatvoriti škole, odeljenja, obdaništa, proizvodne delatnosti, pa u krajnjoj liniji i banke i svi ti javni sektori gde imate direktan kontakt. Tako da prosto mislim da zaista treba prevenirati, jer što je manje zaraženih, manje je mogućnost širenja i zaraze i ne treba dozvoliti da bude kolaps ni u jednom segmentu. Doktorka, hvala vam najljepše. Evo, Boga mi, naše vreme isteklo. Vi ste danas pojasnili još jednu dimenziju gripa, čini mi se, zašto je opasan i zašto se treba vakcinisati i čuvati od njega. Drago mi je, ako sam pojasnila, jako volim svoj posao i svoj grad i želim da smo što duže zdravi i dobri. Hvala vam najljepše. Hvala i vama. Pa da se vidimo nekim lepim povodom drugi put. Daće Bog. Da.